Male priče. Lisica i kornjača. Tajna šumske pećine. U srcu šume, pod velikim borovima, živela je lisica po imenu Lira. Bila je radoznala i lukava. Nedaleko od nje živela je kornjača Tara. Bila je tiha, mudra i uvijek je voljela da razmisli prije nego što nešto kaže. Jednog dana Lira je pronašla staru mapu u duplji drveta. Na njoj je bio nacrtan put do tajne šumske pećine. Tamo sigurno ima blaga, viknula je Lira. Ali mapa je bila puna zagonetki. Lisica je odmah potrčala da reši prvu zagonetku, ali nije razumela poruku. Ko zna kada stati, zna kako stići. Zato je došla do kornjače Tare. Ti si pametna, hajde sa mnom u pećinu, rekla je Lira. Tara je klimnula glavom. Važi, ali idemo polako i pažljivo. Na putu su naišle na potok. Lira je odmah skočila, ali je upala u vodu. Tara je pažljivo pronašla kamenčiće i sigurno prešla. Zatim su naišle na drvo koje šušti kad mu priđeš. Lira je pokušala da protrči, ali je uplašila ptice. Tara je prošla tiho i pronašla putokaz skriven u granama. Konačno su stigle do ulaza u pećinu. Bila su vrata sa znakom. Ući može samo onaj ko nije došao zbog blaga. Lira je stala. Pa, ja sam došla baš zbog blaga, rekla je zbunjeno. Tara je nežno rekla. Ja sam došla jer si me pozvala. Prijateljstvo je važnije od blaga. Vrata su se otvorila. U pećini nije bilo zlata, već prelepa svetlost i ogledala u kojima su se vidjeli njihovi pravi odrazi. Lira je vidjela svoj osmeh, a Tara svoj topli pogled. Možda je ovo pravo blago, rekla je Lira. Tara je klimnula glavu. Prijateljstvo, strpljenje i iskrenost.